Добар дан, драги пријатели. Наставljam нашу priču o akvafor filtrima za vodu. Nalazimo se u jednoj divnoj radnji u piramidi na Novom Beogradu koja se zove Lavova džungla. Ovo radnje sa puno životinja i ja bih htjela da postavim nekoliko pitanja gospodinu Igoru, vlasniku ove radnje. Gospodine Igore, kakva uloga vode u ishrani i opstanku kućnih ljubimaca? Imate ovdje i ribice, i papagaji, i zečeve. Krenimo od ribice. Dobar dan. Što se tiče vode, najbitnija je u principu za sve ove vrste životinja, naročito za ribe. Ribe bukvalno žive u vodi i voda sa česme koju mi imamo je za njih praktično smrtonosna zbog hlora, hloramina i teških metala i poželjno je, u stvari, esencijalno je da se stavi voda koja je pripremljena ili sa određenim vrstama hemije ili sa akvafor filterima ili uopšte da bude da bi uopšte ribice mogle da žive i prilikom te neke mesečne zamene vode od 30% ili prilikom pripremanja akvarijuma ili stavljanja novih akvarijuma u pogon, da tako kažem. A kornjači, kakve su oni sad po tom pitanju? Za kornjačice isto, imaju dve vrste kornjača, imaju suvozemne i vodene. Za vodene je bitno maltene isto kao i za ribe, znači voda isto mora da se preradi filterima da bi hlor i hloramin izašli iz vode. A što se tiče ovih suvozemnih, pošto oni u prirodi piju, da kažemo, izvorsku vodu koja je dosta meka, opet je jako bitno sa nekim filterima, znači preraditi vodu da bi to životinjama bilo mnogo bolje i mnogo prijatnije, znači jednostavno za život i da bi bile jednostavno zdrave. Pored ribice i kornjači ovdje imamo hrčke, zečeve, imam više vrste zečeve koji su predivne, mogu da kažem, i raznim bojima, u raznim veličinama, hrčke, morske prasete. Što treba njima? Kakvu vodu nudite vi njima i da li tu vodite račun o hloru, kvalitetu vodu? Da, za njih je još bitnije, pošto te životinje u prirodi bukvalno ne idu na pojilo, nego ližu rosonu jutarnju ili tako nalaze neku kišnicu i to koja je generalno meka voda i isto naravno bez hlora i svih ovih pratećih nezgodnih stvari, tako da je za njih još, da kažem, bitnije zbog zdravlja, zbog digestivnog trakta, zbog varenja, preraditi vodu sa određenim filterima, tako da poželjno je, recimo, imati neki filter, pošto tu ima dosta stvari, što se kućnih ljubimaca tiče, neki filter koji bi imao malo jači protok vode, nego neki koji ima spor, jer jednostavno fizički bi se mnogo odužila onda zamena vode. Da, ima veći komfort. A što će biti ukoliko te životinje ne piju tu čistu vodu? Da li to smeta njihovo zdravlju? Da li posle ima nekih posljedica? Da, jako im smeta. Ako se pije ova voda direktno sa česme, kod hrčaka konkretno, stradaju bubrezi zbog prevelike količine kamenca u vodi i naravno hlor jednostavno ne prija ni njima, ni zekama, ni morskim prasićima, ni vevericama, jednostavno to nije nešto prirodno, mora da se, da kažem, voda napravi da bude što prirodnija moguće. Nismo još obuhvatili ptice, imate veliki izbor. Molim vas, ispričajte malo o njima i kakva je uloga u vodi za njih. Što se ptica tiče, imamo stvarno dosta baš solidan izbor, ima kanarinac, ima više vrsta papagaja, ima raznih vrsta zebica, ima galebića i tu još koje čega što stiže s vremena na vreme. Kod njih je voda, ajde da kažemo, isto jako bitna. Pticama se 2 puta dnevno u principu treba ponuditi voda za piće i treba se ponuditi voda i za kupanje, naročito u ovim letnjim mesecima. One isto idu na izvore gde je voda jako fina, jako meka, obično i dosta odstojala, i stara, tako da opet je jako bitno sa ovim akvafor filterima preraditi vodu, da im to jednostavno bude najprirodnije moguće i da im bude komfortno, da ne bi dolazilo do upala digestivnog trakta, do problema sa bubrezima, do jednostavno zdravstvenih problema koji izaziva loš kvalitet vode. Hvala vam puno na ovoj lepoj priči, na ovom iskustvu koje vi podelili sa našimi korisnicama. Dragi prijatelji, pozivam vas da dođete u ovu lepu radnju pa vidite sve što ima ovde i od srca vam preporučujem akvafor filtere za vodu.